li ima problema, da li ima diskriminacije, u čemu se ona ogleda najčešće, da li ima i nezainteresovanosti samih Roma, odnosno udruženja, da li uopšte su organizovani na neke načine da bi sarađivali sa institucijama kao što je vaš? Tu je ključ samih problema na koje nailazimo. Diskriminacije, bar ne one otvorene i bar ne one zbog koje bi mi morali da reagujemo i kao opština i ja kao zastupnik ispred države, tako da što se te vrste diskriminacije tiče, mi zaista nemamo zabeleženih slučajeva i nismo imali do sada potrebu ni da kontaktiramo zaštitnika građana, ni poverenicu rodne ravnopravnosti, tek nismo imali priliku da dolazimo do tužilaštva i nadam se da nikada nećemo kada je to u pitanju, ali ključ problema zaista, ja to moram da kažem, iako je u Srbiji, ne mora biti samo u Aranđelovcu. Ključ jeste sada, odnosno, kako bi ljudi rekli, loptica je sad prebačena u dvorište romske zajednice i država Srbije je zaista puno toga uradila na njihovoj inkluziji. Opština Aranđelovac svakako i to se vidi. Romska zajednica mora da se pokrene, romska zajednica mora da se bavi civilnim sektorom, dakle da se udruženja romska osnaže, da oni budu taj neki odlučujući faktor kada je glas naroda u pitanju. Dakle, mi moramo da podstaknemo razvijanje civilnog sektora, to je nešto što Evropa svakako traži od nas. Moramo da podstaknemo mlade Rome i Romkinje da se što više društveno uključe, da li kroz volonterizam ili kroz neki drugi vid aktivnosti, sportske aktivnosti, kulturna dešavanja, aktivizam u Crvenom krstu ili kroz neke druge institucije. Moramo raditi na podizanju svesti kada je obrazovanje u pitanju, moramo raditi na podizanju svesti kada je samo zapošljavanje u pitanju. Mi evo u ovom trenutku imamo dogovor sa potpredsednicom vlade, gospođom Zoranom Mihajlović, da Aranđelovac bude, što bi se reklo, pilot opština kada su resori koje ona vodi u vladi u pitanju. I evo, ja već mesec dana imam problem da napravim spisak od 15 Roma i Romkinja sa srednjom školom koji bi otišli na obuku za profesionalne upravnike zgrada i nakon toga se odmah zaposlili, odnosno dobili angažman od ministarstva koje vodi potpredsednica vlade. Imamo već mesec dana otvoren konkurs da se prijave mladi Romi koji bi pohađali obuku za zavarivače u Smederevskoj Palanci. Mi smo čak i prevoz i smeštaj i hranu obezbedili za sve vreme trajanja obuke, a nakon toga bi vrlo lako došli do posla, jer u samom Aranđelovcu zaista postoji potreba za tom strukom. I Oganj, i Stublina, i mnoge druge firme, i Kolubara, zašto da ne, imaju manjak zavarivača, i evo, mi smo to prepoznali i uz pomoć Helpa i uz pomoć drugih organizacija smo obezbedili, ali evo, sve to ide nekako sporo, vrlo mali broj se javlja i evo, ja apelujem da se što više mladih jave, uključe, odluče jednostavno da se doškoluju, odluče da rade na svom obrazovanju, jer samo obrazovan čovek zaista može sutra da pomogne i svoje porodici, samom sebi, na kraju i opštini i državi Srbiji, a imamo tu neku sad vrstu stagnacije kada je romska zajednica u pitanju, ne samo Aranđelovcu, nego širom Srbije. Mislim da moramo dosta raditi na osnaživanju i podizanju svesti kada je obrazovanje i kada je zapošljavanje u pitanju.
rezultati će svakako doći. A mi smo ti koji ćemo uvek tražiti neke nove konkurse, mi smo ti koji će uvek ići korak ispred drugih opština, to mogu da kažem i u ime same opštine i u svoje lično ime. Nećemo stati dok jednostavno zaista suštinski ne osnažimo romsku zajednicu u Aranđelovcu, ali potrebna nam je pomoć i same romske zajednice, odnosno potrebno nam je da oni prepoznaju i naš rad i da shodno tome se priključe našim aktivnostima.